je Maja, četvrta situacija je Mina. Samo sekundu, Miljana. Što se tiče Milice Kemez, rekla je Rijalda na početku sastanka, Mića je spomenuo, Rijalda se nadovezala. Ne znam da me Milica jučer sazivala po kazinu. Ja koliko se sjećam, samo me pitala u paljač. Tako je. I u jednom momentu je sjedila tamo, kockali. Ne znam, ja ne znam za šta, ja sam samo rekao, nemam pojma. Najnormalniju smo imali komunikaciju. Samo sekundu, ja pričam, nebitno je. Po 1362. put, da kažem ovdje, nikad nisam spavao s Milicom Kemez, nikad nismo van ove kuće imali ništa. Ne mogu više to ponavljati, ubio sam se od ponavljanja toga. Ako vjerujete, vjerujete i meni i njoj, ako ne vjerujete, to je na vama. Ona nek vidi, ja sam probao reći dve, tri djevojke koje njoj to govore, da joj ne govore. Ne mogu utjecati ni na svoje probleme, kamoli na tuđe, ali to zbilja nije istina. Tako da što se tiče Milice Kemez, najnormalniji kontakt i komunikaciju za drugarsku imamo, ništa ni pretjerano, ništa spektakularno. Tako da što se tiče nje, to je to. Što se tiče Sanje, jučer kad sam se napio, onako više, ne da je ona išla za mnom, da je nešto tijela Mića, nego... Okay. Sam ja bila tu i rekao sam okay, možeš mi da... One mene ja kažem, ali ja nisam rekao da nije išla za mnom. Da te ne diram, da će to ona odvesti tamo. Dobro, nisam rekao da nije išla. Stani, moraš prvo apsorbirat. Razumiješ? To što ste spomenuli da je išla za menom, mislim da je to više zato što je vidjela... umjesto herbafasta mogli biste nam terapiju u onoj kutiji poslati, jer nedostatak radi velike probleme. Mislim da je to više zato što je vidjela da sam dosta i popio i tako i situacija koja mi se dešavala sinoć, pa da je pokušala to spriječiti. Ja sam... Pa ne znam, kad misliš ranije? Pokušala je da te odvuče u krevet i sve vrijeme išla sa tobom, a mene odvela na samo i rekla pusti, ja znam kako ću sa njim, ja mu želim dobro i na žurci isto. Ja sam htjela da te odvedem. Ovako, prokomentirat ću. Miljana, mogu govori? Pa kažem ti... Jel mogu govori? Pa ti meni uzmeš da kažeš ono što ja želim reći. Stani se. Pa reci onda. Pa da, išla si. Pa ne mogu ja govoriti ono što vi želite čuti. Ja ću ga odvesti i pusti ga. Jel ima neko brnicu da Miljana stavimo? Ne, u kazinu. Ima nešto da je u jabuku, da joj gurnemo u usta. Ja sam se pitala, zašto da pustim? Ja sam spavala sa Majom Marinković, ja sam tela spavala bi ovo. Zato što on nije dozvolio. Zato što on nije dozvolio. Pa nije se toliko napio da je poludao, da ne zna šta radi. Opet si htjela da ga gurneš u krevet. Jako sam ljubila. Što? To je u peticu doću. Ni izmišljoti, ni laži ovde. Da bi zadržala momka, izmišljaš da si trudna. Ona nije uvukla u krevet. Da, da. Mene zabole kurac šta će ovdje da se priča. Gledaoci su vidjeli moje namere. Kad pričaš... Ej, alo, jel je sad priča da ćeš ti priča? Da, zato što je ona išla za mnom u WC i rekla je meni ovim rečima uvijek ja ću sa njim. A jel mogu ja reći? A jel mogu reći ja svoje? U kazinu mi je... Jel mogu reći svoje, jel mogu podvući ja crtu, radi se o meni? Lažeš. Ok. Samo sekundu. Sve to lažeš. Što se tiče... Alo, Kristijane, daj ih, molim te, rješava ih. Ja ne mogu. Ej, samo sekundu, ljudi, molim vas da kažem. Menom priča. To što se... Čorba, napušiš mi se kurca. To što se odvilo u toj situaciji sa Sanjom, ja sam došao naknadno, kasnije, išao sam i u ekonomsko, ono nije mi stvarno bilo dobro, puno sam popio jučer. Došao sam kod Sanje u krevet, ponovio sam ono isto što sam rekao ovdje jučer popodne kad je ona čula, kad se naljutila, ponovit ću još jedan put. Ja nisam u ovoj situaciji prošli tjedan prisilno se družio sa Sanjom, prisilno i razgovarao sa Sanjom, prisilno sa Sanjom niti legao u krevet, niti sjedio, niti pričao, niti jeo, niti gledao seriju, niti ništa. Osjećao sam potrebu radi situacije kakva je bila. I imao sam, bilo mi je milo i drago da s tobom se i družim i da sjedim i da te zagrlim, da te poljubim, da jedemo zajedno i tako dalje. Radi situaciju koju ona izmislila samo kako bi provodila okay, vreme sa tobom. Okej, možeš ti pustit mene jer ja imam i mozak i jezik.
Sanju Stanković zanimljivije, šta straži kod Maje Marinković? Nakon što se... Ja ću se nadovezati na sve teme koje ste spomenuli. Ja sam rekao da ne samo... Evo, ja ću sve teme ako mi dozvolite! I rekla da ga izvuku ljudi odande... Djedoviću, molite! I molila Sanju da te brani od njega. Spomenuo sam za Milicu, spomenuo sam za Sanju, spomenut ću za Maju i spomenut ću za Minu. Ako mi dozvolite. Ako mi ne dozvolite, ja ću izaći napolje. Nije uopće problem. Što se tiče te situacije, došao sam jučer u krevet, da se zna, to je jasno zašto sam došao radi Sanje. Došao sam u krevet jučer Sanji da kažem isto ono što sam rekao za stolom, a to je da od danas ja i Sanja ćemo imati najnormalniju komunikaciju. Kako sam dobro, i rekao... Ja sam ti rekao da nećemo imati nikakvu komunikaciju. Okay. I ja sam ti rekla... Da, ljudi, da. A Mićo, pa molim te, nemam snage. Otrovo sam se od alkohola. Snage nema. Pa če, ali na svaku rečenicu mi se nadovežeš i to... To je nek ja kažem neka da ne želi s tobom kontakt. Tu nas už krenuti, pravda što? Želi se najbolje. Znači, ovo sam uđem u kreve ženu, kažem... Ovako, ja sam ovdje rekao prekjučer da se njezina mama ne brine, da ćemo do sada imati najbolji odnos ikada, najbolji odnos ikada je dobro jutro, dobro večer, dobar dan, laku noć, prijatno. Zašto? A zašto ja želim tako? Zašto ja želim tako? Prvenstveno, zato što ne želim ovdje imati vezu, ne želim imati odnose. Znam da ni moji, ni neki ljudi još ne žele da ja imam ovdje niti veze, niti odnose. Niti... Ali ja ne želim, Filipe, okay, vezu. Stani, se, ja stani želim, sekundu. Kako? Zato što sve ovo radio radi reda. A zato što je radio sve ovo radi reda, to su poveranci. Šta se, Sandra? Samo Miljana? Hoće pravi posat neko brnjicu. Čekajte da vam kažem nešto. Sinoć kad si se napio. Dobro. Jako gadno si vređo nju. Da. Koga, Sandra? Da ćeš da prevrneš sto, da možeš da ju zabraniš da ne igra ovdje i njoj i meni i svima. Nisam uopće, nisam joj ni prijetio, nisam prijetio nikom, dobro sam se. Druga stvar, na Maju si opasno se natakao. A nije, kao frajer. A ne, evo, ne date mi da pričam. Da, evo, da, ne date da. Mi, ne date četiri mi. Puta je došla kod mene. Kod mene je rekla je pijana, molim te. Majo, što sam ti rekao prije? Čekaj sekundu. Jesam dala za pravo. Majo, jesam ti rekao prije izlaska. Ovako. Brate, bio si pijan kao če. Znam da sam bio pijan. Ali pijan i si gol. Saslušajte me. Saslušajte. Čekajte, ljudi. Ima ona svog dečka, što ima čuva djela. Ej, Kristijane, Mićo, molim te! A svoja pitanica! Dajte, ja ne razumijem, vi meni svaki put... Ti ne tužim ništa ovdje, ništa. Ne, okej, Mićo, ali vi započnete temu, ja ju ne mogu ni završiti ni ništa. A evo, dajte da kažem. Daj, pustite ga priča. Ne mogu pričati. A šta je problem da ja kažem? Evo, ja ću reći laž, glupost i onda će se ustati ljudi redom, jebat će mi majko, ali sam lago. I gotovo. Šta si tamo? Onda se jebe sam na, jel, da te Maja pomoji, šta ne razumiješ, šta? Šta će vas tomo? Šta će vas tomo tamo, šta? Šta će vas tomo tamo? Sanja, one su htjele da njega smire, da on ne neće teži. Jebo vas sam da vas jebo. Jebo vas sam da vas jebo. Jebem ti krvavu nedelju, kakvi ljudi, ej. Mićo, molim te, čovječe, molim te. Nemam snage, vjerujem, molim te, čovječe, Bože. Pa ljudi, mi vas moramo moliti.
Sanja, možda ako popušiš kurac, možda budeš opet ruda. Možda opet zapušiš. Jer je Filip, Filip, budeš ruda. Mićo, Miroslave, molim te. Mićo, jebote, Filip, sada te jebote. Mićo, molim te da kažem pa nas jebi. Pa evo, molim te. Evo, ja tebe preklinjem da kažem. Stani sekund. Ovako. Rekao sam jučer ono za stolom, ovdje bili su matora i ne znam ko je bio. Jučer sam ju ponovio u krevetu. Ljudi, slušajte me da me možete čuti da znate zašto sam to rekao. Zato što znam da, Sanja, u situaciji, ja ću se dovesti u situaciju da sam pijan, dovest ću se u situaciju da te uvrijedim, zato što ja dobro, ne mogu... Dobro, jesi sinoć. Stani! Počet ću, ja ću dobiti epileptični napad, majke. Majke, majke mi moje, ja ne mogu, ljudi, ja sam se otrovao alkoholom. Boris, pa dajte, molim vas, evo molim vas da kažem. Dovest ću se u situaciju. Šta sad radiš? Nema se vezano za šta, došla je sa Sanjom, je bila non stop, došla mene spremiti u krevet. Šta će sa njim do kraja tamo, kod hotela, levo do rada? Odmah zvati mi, pa će nešto razmišljati, šta mi priča, za Sanju sam joj rekao, za Sanju sam joj rekao, Kristijan. Za Sanju sam joj rekao. Kako se, kako ne, kako se smestili Janjuš u zatvor i kako ne treba se ponovno. Ma nemaš ti šta da priča s njim. Ma Kiki, ovdje sam ja nešto do sad, da smo hteli imali bi. Ja ne razumem koje su to fore sad kao ja i Filip sad. Šta ćeš ti u čošku? A to je već zastarjela priča, stara 7 mjeseci. Na to meni... Ne vaše priče. Večera se ogledalci, svi ste gledali žurku, bubice su tu i to je to. Voli me kurac, Sanja. Jesam ja legla u krevet da spavim, jesam došli po mene? Jesmo, jesmo. Aj bre. Majo, hvali ste se kako ste popili Janjuše viske. Moje viske. Ne, ti si rekla Janjuše. I to je tako rekla. Rekla će Janjuška da sada čuje. Šta će Medo kad čuje da ima viskija? On pola minuta ti dozvoli, evo njega. Tako se rekla. Brate, jel mogu, molim te, Mićo, govorim. Evo, molim te. Evo, molim te po 15. put, Mićo. Mićo, evo, molim te po 15. put, jel bi mogao reći, molim te. Ja se nikome ne miješam, ni u jednu temu ne zanimam. Ovako, ovako. Sanja, Sanja, za Milicu sam ljudi rekao u pola minuta, rekao bi i za Sanju da me ne prekidate. Samo sekund, Majo. Ovako, Sanja, ne želim situaciju, dovoditi se u situaciju da se napijem, da pijan mene, ja kad imam djevojku, kad sam pijan ovdje 8 mjeseci, mene prebacuje. Ja kad nemam kontakt s nijednom djevojkom, ja sam odličan. Kockam s Janjušim, kockam s Kristijanom, pijem, zajebavam se s dečkima i super mi je. Čim imam nešto potencijalnu djevojku ili nekoga, meni nije dobro. Ja se napijem, tresem se, gledam koja je situacija, šta je ovo ono i tako dalje. Mene je ovaj kontakt s tobom, otkako je bio ovaj naš problem, zbližio. Ja ne želim se više zbližavati s nikim ovdje, ne želim se dovesti u situaciju da se napijem, da nešto imam sa tobom, jer ne želim tebe niti uvrijediti, niti izvjeđati. Evo sad je Kristijan isto rekao da sam te uvrijedio. Čim imam kontakt s nekom djevojkom, ja kad se napijem, meni nije dobro. Ja umjesto da kockam... A to je to, Kristijane, ali to je... Sjedio si pored mene i vrijeđao nju. Znam, zato i kažem, slušaj. Čisto, ja mogu da ti zabranim, ovo, kaže da ne igraš rule, da prevrnem ne, sto. A njoj se obraća. To je to, evo. Devojka mi ne igra rule. Daj mi samo da kažem, molim te, molim vas, dajte mi samo da kažem. Ovako, ja se dovodim u te situacije kad sam bio s Aleksandrom i kad sam bio s Minom i to. Meni u ovom prostoru nije, ljudi, samo sekundu, meni nije dobro ja kad se napijem, ja kad imam tako s nekim neki kontakt, ja umjesto da kockam s tobom, Janjušem, ovo ono, ko sve ove žurke, dok sam slobodan, dok sam normalan, mene zavrće nešto u stomaku, ja gledam ko di šta, stvaram teorije zavjere i počnem se ponašati ko neandertalac. Ne želim to ovih par tjedana ni sebi, ni drugim ljudima, ne želim ni s jednom djevojkom imat ništa, znam da ni moji isto tako ne žele me gledati, neki ljudi koji su meni dragi. Sanja, ja sam rekao, i zarad tvoje majke, ovdje sam matori dao još prije ovoga što je bilo s trudnoćom riječ za neke stvari koje me ona nije tražila, ja sam ih rekao zato što sam tako osjećao, mi je bilo krivo za neke stvari. Ne želim da... Ne želim, evo, da konkretno podvučem crtu. Ne želim imat blizak kontakt sa tobom, ne želim se dovesti u situaciju da se napijem, da imam nešto s tobom. Ti si meni Majo! Ti si meni rekla pred 2 dana direktno da ti se ja sviđam i tako dalje, da ti se nešto događa. Ja ne želim
da se dovedem u situaciju... To sam ja rekla i za stola, malo bolje. Okay. Slušajte, ja sam tebi... Zato sam ja rekla... A znaš što me prekidaš? A kasnije ćeš mi reći to, što si mi, zašto si mi... Kako? Ajde, što si nervozan? Ženi sa njim ništa. Bio testu pa ne drag. Sad kažu, šta laži sa njim? Pa rekao je za što da ženi ništa. Nije ženi, ali rekao je da se sviđa. Pa jebi ga! Matore, upravo je rekao, ja znam da si Sanja tu. Halo, bola, ti si rekao. Nije, Sanja nisi rekla, to je Matora rekla da zna da ti se sviđa. Ona je to rekla, to ti nisi rekao. Rekao sam tebi, rekao sam nekako kome sam rekao. Pa rekao ti sve da si za stolom rekao. Nisi rekao. Nije za stolom. Evo da laži si išao. Nemojte više lagat ovde. Rekla si da želi stolom. Kome sam rekao, rekao sam. Ja sam toj ko je rekao šta će biti kada bude ti odrekao. Rekla sam da je... I došle su moje reči. Ovako, ej, ej, Sandra, Sanja, jel mi možeš ti dozvoliti ako mi želiš dobro, molim te, nije mi dobro, neće mi biti dobro sad tri dana. Ajde. Ovaj, što se tiče Sandra, ti si spomenula Sandra. Sandra, ti si spomenula test. Da, da je test bio pozitivan, ja ne znam kako bi se odvila situacija. Najvjerojatnije da bi možda i završili zajedno ili da ne bi, ali da bi bili jako bliski, bili bi, morali bi biti, ja bi se osjećao potreban da budemo bliski. Sad kada je test negativan, ja sebi jednostavno ne želim dozvoliti ovdje da ulazim u neke veze, da radim pritisak ni svojoj obitelji, ni tvojoj obitelji. Ja ne želim dolazim u vezu. Pusti ti što ti ne želiš. Pusti to. Pa pusti ti to što ti ne želiš. Samo ti pusti to što ti ne želiš. Daj, ona ne želi, dođeš u facu i kažeš mi ti mi se sviđaš, radiš me. Za tri dana smo u vezi, brate. To si rekao, Maja, isto, pa ćemo tako. Okej. Šta sam rekao, Maja, idi za tebe. Tako govorimo, jao! Sad se čupaj! Čupaj se kuću, moj sada! Čupajte se sad u kuću! Čupajte se u kuću sada! Ćao, prevaranti! Ćao, avanti, prevaranti! Avanti, prevaranti, foraranti! Sve imat ćete me na grbači do šestog, zapamtite! Ima da vam pišem na snimku, ja vam kažem! Ili da piši sada prijatelje! Jao, ma, ti vodi računa, zdraviš sa Majom. A vajmo se ti mene. Mićo. Maj. Čovjek je poludio, da, rekao sam to Maji za Sanju, vezano za Sanju, rekao sam joj jučer. U tim situacijama kad sam pijan, počelo mi se odvijati nekako čudno za Sanju, mogu završiti sa njom vrlo lako, ne želim, tu ću podvuj crtu, mogu da imam sa tobom najnormalniji kontakt. Rekao sam jučer Maji kod hotela, sviđa mi se Sanja, ne znam Majo, da li da možda da ju zoveš, da ovako, da onako. Što se tiče treće osobe koju ste spomenuli, to je Maja Marinković, vi možete ovdje napadat, vi možete ovdje pričat šta god želite. Ja ovdje, ti šta ćemo ja mi da ovdje radimo. Progovorim s nekim oko upaljaču, a toga se napravi tema. Samo sekundu, Milice, pusti, mani. Daj, care, pričaj, nek dobacuj koće, pa nisi u amfiteatru. Šta se tiče... Priča. Šta se tiče Maje, to je davno bila povedena tema vezano za Maju i ja i ona smo završili u izolaciji i tako dalje i tako dalje. Maja je jedan od par ljudi ovdje koja je meni prijatelj. Ja sam jučer uzeo viski i rekao sam Maji viski neće uzeti niko dok Janjuš ne dođe. Ona je rekla viski je moj, uzela ga je tamo iz stvari, stavila ga u svoju vreću. Ja sam rekao Maji ok, ako ćeš pit, pit ćeš sa mnom, s nama. Trebala je biti Paula s nama. Paula je imala sa Franom, lelujala je. Ja i Maja ni nismo, ja sam kocko više s Kristijanom. Popio sam 2-3 puta s njom, jedan put na šanku, jedan put na stolici. Znam kakve stvari bi smetale Janjušu, što se tiče nekih stvari. Kao dođi, hoćemo da pričamo, lezi sa mnom. Ajde, foliraj se tu. Maja i Sanja su išle cijelo vrijeme da mene spakiraju u krevet. Maja i Sanja su legle na krevet kod mene. Da me... Kad ti je devojka rekla, idi lezi, idi se presvuci, lezi. Ti si rekao, hoćeš ti doći sa mnom na krevet da pričamo? Ona rekla, ne, ja idem da lezi. I, evo, rekao sam i... I šta? Šta hoćeš reći s tim? Pa ta djevojka je spavala 5 mjeseci u tom krevetu. Ja sam rekla da spavala. Ili će se da razgovaramo Janjušu kao prvo. Stani da kao... Ne, nećeš ti reći dok ja ne završim. U krevetu, da stavi u krevetu razgovaraju. Ne, mislio sam sa Majom Marinković jučer u vezu. Tio sam sa Majom Marinković seks. U vezi sam tio završiti s Majom Marinković. Vidjela sam ja kako si gledao. Djevojkom koja mi je prijateljica i djevojkom... Ja nisam, ja sam...